Poštovani gledalci, današnji gost u našoj emisiji je autor knjiga za decu, Biljana Kordić. Biljana, dobar dan, dobro nam došla. Dobar dan tebi, dobar dan vašim gledalcima i mojim gledalcima u ovom trenutku. Pa, povod da dođeš kod nas je ova, evo, knjiga najnovija koju si izdala. Knjiga se zove Družina iz predgrađa i Ptičija zavera i bila je i promocija knjige pre mesec dana. Ali pre nego što krenemo na glavnu temu ove knjige, da li bi mogla malo da nam kažeš nešto o svom prethodnom radu, koje si knjige do sada objavila i da li je ova knjiga možda i nekako neki nastavak nekih knjiga koje si ranije objavljivala? Moram prvo da kažem da sam se ja školovala za inženjerski posao, završila sam saobraćajni fakultet i ceo život skoro, najveći deo života radila u saobraćajno tehničkoj školi u Zemunu, baveći se mladim ljudima. Sve vreme dok sam radila u školi, pripremila sam različite udžbenike i priručnike za struku kojom sam se bavila, pre svega bezbednost i regulisanje saobraćaja. Radila sam puno za decu, priručnike koje objavljivao Zavod za udžbenike, udžbenik regulisanje i bezbednost saobraćaja i gomilu priručnika, čarobne priče o saobraćaju itd. A imam i svoj YouTube kanal koji se bavi decom i pričama za decu. Pa kad si krenula otprilike, kad je to bilo? Od uvek. Šalim se, ne. Zaista, negde 90. godine kad sam počela da radim u školi, počela sam odmah da pišem za Zavod za udžbenike i praktično sve vreme negde dok sam radila u školi, uvek je bilo po nešto novo, načini putovanja, saobraćajne azbuke koje je recimo štampano nekih 100.000 primera, kako je fantastična cifra za sadašnje uslove. Kad kažete 100.000, to izgleda neverovatno. To je edukacija za klinice od prvog do četvrtog razreda po pitanju bezbednosti saobraćaja. Dobro, krenula si sa tim, a završila si sa avanturističkim romanom, tako možda se kaže. Ne, nisam završila. Ne, sad je poslednji ovaj, nisam kažem ni uče. Ne, nisam to htjela da kažem. Ja sam pre ovoga romana napisala još jedan roman koji se bavi pitanjima, zapravo koji se zove Družina iz predgrađa i Duhovi sa reke. I to je priča o klincima na završetku osnovne škole koji tretiraju, odnosno bave se jednim ozbiljnim društvenim problemom i to je napisano poprilično davno. Ja se nešto nisam, moram priznati, bavila ovom knjigom. A koji je, izvini, to društveni problem bio? A kada govorimo o ovoj prvoj knjizi, 90. godina u Srbiji su u onom haosu u kome smo živjeli, ratovima i ostalo, pljačkani muzeji po malim gradovima u Srbiji i artefakti i umetnička dela su iznošena na zapad i prodavana. Švercovani. Tako je. Moji klinci, dakle, jako se zove Duhovi sa reke, nema čarolije nikakve, ima tužne priče o tome kako se iznose naša kulturna dobra iz Srbije i moji klinci, sticajem okolnosti, kampujući na reci, uspevaju da savladaju tu bandu kriminalaca koji su iznosili iz zemlje umetničke dela. Dobro, i klinci koji su uspeli u svojoj akciji, znači nastavljaju svoje delovanje, je li tako? E, onda oni nastavljaju da se bave problemi, iako oni to ne žele, oni odlaze se... Nametne se, ne, oni su talentovani za to, iako oni to ne žele, oni odlaze sa svojom ekipom u izviđački kamp, sa društvom u izviđački kamp, gde treba da provedu neke 2-3 nedelje, družeći se sa mladima, u prirodi i tako dalje, međutim, oni otkrivaju jedan drugi ozbiljan društven problem koji, nažalost, još uvijek aktualan u Srbiji, a to je krijumčarenje ptica. Ne znam da li znaš, ali u Srbiji se odmaraju ptice koje dolaze iz Afrike, odmaraju se u smislu teškog transporta i teških uslova transporta. One budu u Srbiji mesec, dva dana, malo živno i onda ih transportuju na zapad. To je jedan problem, znači to je ono što se dešava kod nas. Drugi problem, naše retke ptice se izvoze takođe u zapadnu Evropu. Ovde imamo problem sa prepelicama, hvatani su šleperi na granici, na našim granicama, gde su šleperi ubijenih prepelica, recimo po 100.000 prepelica u jednom šleperu se izvozi za Italiju. U tog trenutka, recimo, sećam se te neke situacije, orlovi za Saudijsku Arabiju i tako dalje. Dakle, mi imamo ozbiljan problem sa pticama, iako se većini ljudi pticama ne bavi, nego ih drži u kavezu, ali imamo ozbiljan problem u našoj prirodi sa uništavanjem naših ptica.
I onda oni tamo otkrivaju kriminalce koji to rade i uspevaju i ovaj put da ih savladaju. Dobro, zanimljivo, znači ti si obe knjige kao osnovu imala nešto što stvarno postoji i što je aktuelni problem u stvari. Obe stvari, obe priče su istinite, istinite priče kao potka, ali u suštini šta sam ja htela da, kroz obe priče, mi smo, ti i ja smo odrastali u jednom drugom svetu, u jednom svetu koji je bio mnogo sporiji, koji nije bio digitalan, koji je, razvijali smo se potpuno drugačije. Ovi novi klinci, kako bi Balašević rekao, zapravo im žive ubrzano, žive potpuno drugačije i oni imaju potpuno drugačije probleme. Ono što sam ja žela kroz ove dve knjige, ovi moji klinci imaju mobilne telefone, znači nisu to deca koja su pala s Marsa, što sam ja htela kroz obe ove priče da vratim neke vrednosti, neke univerzalne ljudske vrednosti koje smo skoro zaboravili u ovakvim uslovima života, u ovom 21. veku, a to je pre svega prijateljstvo. Dakle, o prijateljstvu se priča kao o prijateljstvu u virtualnom svetu, na Facebooku, Instagramu i tako dalje. O istinskim ljudskim prijateljstvima se gotovo i ne priča. Prijateljstvo, poverenje, to da ja tebi mogu poveriti, da kažem, svoj život u ruke i da budem sigurna da ćeš ti meni pomoći kad je kritično, to je izgubilo se kao vrednost. Ljubav prijatelja, ljubav roditelja, odnosno dece prema roditeljima i sve druge vrste ljubavi koje su takođe važne. Zatim predanost, posvećenost nekoj ideji. Ovi klinci upadaju u ozbiljne kritične situacije i posvećene su razreševanju problema. Zapravo šta želim? Da te vrednosti koje su negde skrajnute i zaboravljene u ovom digitalnom svetu, negde vratim među te klinice. Eto, to sve vreme ide kroz ove dve. A dobro, ali opet sve to što si žela da kažeš, koliko ja razumem, si nekako uplela u zanimljivu priču, znači ovo vuče, tako priča ide malo avanturistička, kriminalna, je li tako? Deca su u akciji i pretpostavljam da si napravila da se u stvari deca koja su obično, a i ljudi, je li tako, vezana za te životinje, emocija postoji da se tim životinjama pomogne i onda se ide, je li tako, otprilike? Pa, otprilike tako, oni istražuju, ima tu raznih likova koje se pojavljuju u tom selu gde oni borave, jedna baka koja skuplja lekovito bilje, mi samo sada znamo da kupimo čaj u kesicama, ta priča o lekovitom bilju je takođe važna, ali sve vreme jedno istraživanje i izloženi su opasnosti, pa i strahovima i tako dalje, dakle sve vreme akcija. Vidim da, evo, kad pogledam ove dve knjige, odmah primećujem da ti ovaj roman malo i obimniji, novi, ili tako, skoro duplo, ili tako, ili ga po broju strana. I kaži mi, negde sam pročitao, izvini, da si rekla, ako ne grešim, da je roman namenjen deci između 10 i 12 godina, jel ostaješ pri tome ili... Ne, možda čak i starijima, znači nešto starije. Jer su ovi klinci zapravo 6, 7 i 8 raz. Znači njihovim vršnjacima. Njihovim vršnjacima, ali moram da kažem da ono što sada, moje iskustvo, evo i sa prvim romanom, jeste da potpuno opušteno mogu da ga čitaju i odrasli, jer kažu da je akcija tako dobra da zaista drži pažnju. Dobro, ovo što smo mi do sada rekli o knjizi, onda deluje da i neko odrasli može da to pročita, jer to nije, čini mi se, neka, što bi reklo, naučna fantastika, nego deluje kao nešto što je realna priča koja je stvarno mogla i da se desi na neki način. Da, jeste, to je ono što ja... Nije bajka. Ne, ja iskreno, jako zvuči, sam naslov zvuči i ptičija zavera. Nisu ptice napravile zaveru, nego su ljudi napravili zaveru da bi uništili te ptice. Dakle, druženje spredlažija i ptičija zavera. Ptice su tu žrtve, u stvari, u celoj toj priči. Ja moram da kažem da od kad se pojavio, mislim, bez kritike Harry Pottera, naravno, apsolutno, to je nešto što ima svetske dimenzije, zapravo kompletna literatura dečija se svela na bajke, na čarobne štapiće, na nešto što je magija. U suštini život nije takva magija, ne može se dogoditi nešto dobro, lepo i prenebeći problemi tako što ćemo zamisliti da je sve u redu i gurati dalje. Mi moramo da sednemo da učimo, mi moramo
govorimo, govorimo o deci. Deca moraju i da uče, deca moraju i da rade nešto. Prosto da nekako mi je malo bilo mučno, skoro već dve decenije moram, pa ne baš dve decenije, ali nešto malo više od jedne decenije, gde se sve svodi u dečjoj literaturi na čarobnjaštvo. Ovde nema čarovije. Ovde deca zaista, mislim, uz moju maštu urade nešto, ali se moglo desiti to što kažeš, Peđa. To se moglo desiti, zaista. A da li ovo nas starije, ako bi uzeli da pročitamo, da li bi nas možda podsjetilo na Toma Sajera ili Marka Twaina, ili on isto ima neke to godište klince koje su tamo nešto istraživali oko reke, yes, to i yes, tako yes. dalje. Pa možda, da, svakako. Najviše su mi rekli oni koji su zapamtili Enid Blyton, englesku spisateljicu, da najviše liči na nju. A moram da kažem jedan od velik meni značajan kompliment koji mi je dao jedan moj prijatelj, koji je inače bio medijator na promociji, on je rekao da je uživao kao kad je čitao Branka Ćopića. Za mene to, mislim, za moju generaciju Branko Ćopić je bog. Ajde, kad si pomenula promociju, priča se da je bila jako zanimljiva i da je bila ovako nekako neobičajena, neka ove ostale promocije, ti si se valjda potrudila da bude malo originalniji, jel tako, jeste, da, jeste. I kako je to bilo u Zemunu pre jedno mesec dana, jel tako? Tako, da, da. U suštini, ova promocija romana Družina iz Predgrađa i Ptičija zavera je, između ostalog, priča koja se dešava u Izviđačkom tablu. I sve je u sali u kojoj se dešavalo bila prilagođeno izviđačima. Šator je, tako je. Bio razvučen šator i za nas je na platno, pošto nismo mogli da upalimo logorsku vatru, na platno sve vreme pucketala logorska vatra, razvučene su izviđačke marame po sali i bili su izviđači iz izviđačkog odreda Munje sa Novog Beograda, obučeni u izviđačke uniforme, a i moj prijatelj Milutin Milošić, koji je bio medijator, je bio u izviđačkoj uniformi. On je inače izviđač od detinjstva i dosta se pričalo, da kažem, o izviđaštvu. Naravno, bilo jako puno ljudi, ja moram kažem da sam lično bila onako malo iznenađena, bila je stotinak ljudi, što je neobičajeno za dečiju knjigu, ali ja verujem da su to pre svega ljudi koji su želili da podele ovo sa mnom, s jedne strane, s druge strane, da podrže nešto što je drugačije. Ja zaista negde imam utisak da je potpuno drugačije od ove literature koja je trenutno u našim knjižarama i želim da verujem da će roditelji imati želju da njihova deca čitaju nešto što je životno. Posle tako, da kažem, uspeha ove tvoje promocije, u svakom slučaju izgleda, pošto nisam bio pa o tebe čujem, ti sad pripremaš, je tako, još promociju? Jeste, planiramo promociju 4. juna u Vršcu, 5. juna u Petrovcu na Mlavi, 11. juna dole u Zavrcu. To su sve subote, nedelje, je tako? Ne, nisu subote, nedelje, nisu. Znači radni dani. Radni su dani, dole Prijepolje i okolina Prijepolja, zatim Bajna Bašta, to je polovina juna, a verovatno krajem juna će biti promocija u Prijedoru i Banja Luci. Biće putovanja. Da, biće putovanja, a moram da se pohvalim da sam dobila poziv iz Srpsko-italijanskog društva i Srpsko-italijanskog prijateljstva iz Vičence za gostovanje u oktobru i za promociju knjige. Kako su oni sastavili za to? I potpuno ono što ja kao ne volim, to je fantastično. Dakle, jedna moja prijateljica na Facebooku objavila da je bila na promociji fotografije, nahvalila me, jel? I onda je njena poznanica, koju one se poznaju preko tog NGO sektora, pitala kako da dođe do mene i evo to, i mi smo se u principu za oktobar dogovorili. A da li ćeš i na ovim promocijama da probaš ovako taj ambijent izviđački da napraviš ili će biti drugačije od organizatora? To zavisi od organizatora. Za Petra sam Lavi sigurno znam da će biti ceo odred, pošto je to jedan od najvećih odreda u Srbiji. A inače, njihov starešina, to je onako jedna zanimljiva priča možda za reći, je trebao da dođe na promociju moje knjige zato što je on glavni negativac u ovoj knjizi. Inače, je sjajan čovjek, fenomenalan prijatelj, drug, mom detetu je bio starešina kada je moje dete bilo kod njega na taboru, bio starešina.
sjajan čovjek, ali ja sam mu se izvinjavala, neko mora da bude negativac. A dobro, reci i ovo sad organizuje. A da li su ovi junaci, ova družina, da li su oni i u knjizi izviđači ili su samo grupa? Ne, oni su otišli sa izviđačkim odredom, jesu izviđači, sve vreme dok su tu, oni dobro, su izviđači. Jel može da se nekako, ko pročita knjigu, jel može da se kaže... nekako zaključi da ti je ovo malo promocija tog izviđaštva u Srbiji koji je ili ne? Ja mislim da da, zato što sam ja bila starešina jednog izviđačkog odreda, a moje dete je bilo izviđač. Posle 44 godine, ako se ne varam, prvi put je izašlo u Srbiji bilo šta što se tiče izviđača. I mislim da bi to zaista bilo onako važno za izviđački pokret u Srbiji. Pa dobro, evo skrenuo smo malo sa knjige na izviđače, pošto sam živeo dugo godine u inostranstvu, zanimljivo je da kažem u ovim zapadnim zemljama ti izviđači su mnogo ozbiljnije i organizovani i češće idu skauti, često o njima se piše i u novinama, izveštaju su kako ide, čak i država na neki način postiče to, naročito, evo što si ti pomenula u ovim vremenima, kada deca su toliko vezana za mobilne telefone i za elektroniku, odlazak u prirodu ili odvajanje od te elektronike je u svakom slučaju, znači i ova tvoja knjiga, ajde malo da probudi, to je, ako može. Nadam se. Da, i ti si mi pomenula da je bila i jedna zanimljiv detalj u vezi tvoje knjige, da su ti neki glumci od tako pomogli. E, to je sjajno, pošto je moje dete bilo izviđač i drugar je sa izviđačima, ima puno prijatelja u Prijepolju. Njegovi drugari su braća Mešići koji su glumci. Eko, kao potok neki, kako nađe. Jeste, tako živo, da. A Amar je beogradski glumac, on je završio u Beogradu i on je beogradski glumac, a Deni je završio u Sarajevu fakultet dramskih umetnosti, on je sarajevski glumac, jedan od poznatijih... I živi tamo, da. Da, jedan od poznatijih sarajevskih glumaca, pri čemu, naravno, on je glumio u beogradskim serijama i mislim, to je sad Balkan je opet uvezan i na taj način, između ostalog. I Deni čita jedan deo teksta sa sve izviđačkom uniformom, znači izviđačkim pozdravom. E to ono iz Sarajeva ti to poslao, da. Snimio je, nije mogao dobro, da dođe. Dobro, naravno. Snimio je to i poslao mi sa zadovoljstvom on. Njegova prijateljica Teja, zagrebačka glumica, je takođe snimila deo teksta. A evo Teja sprema recimo jednu fantastičnu predstavu. Ne znam da li se Balkan budi, po tom pitanju iskreno ne znam. Predstavu... čija će premijera biti 7. juna u Zagrebu, gde je glavna glumica zapravo izviđačica. I ja idem na premijeru jer smo se povezali na taj način preko ove cele priče oko moje knjige i vrlo je moguće ćemo napraviti neku kombinaciju da Teja sa svojim devojkama ide i ja zajedno da radimo promociju recimo po Hrvatskoj, to ćemo tek da se dogovorimo. Dobro, to su neke priče, ali ja bih volio da mi čujemo Denija Mešića. Evo da čujemo sam. Denija i Teju im tako, ili ne nju ne može. Može i Deni Vihe. Kaže mi, molim te, ova družina, nisam pročitao knjigu, ali već su mi nekako postali kao poznati, evo dve knjige već ima, da li će, ako Bog da, i treća možda, jer ostaje aktivna družina u svojim akcijama, sigurno da je. Da, pošto je to, prvi roman je još dok su išli u školu, znači proleće, i to malo kasnije proleće, već pred raspust. Drugi roman je iste godine, samo su krenuli na letnji raspust i... Nisu mnogo odrasli. Jeste. A treći roman je napisan. I dogovor je neki da ga objavimo negde, otprilike pred novu godinu. On se bavi sa drugim, trećim problemom. A su porasli mnogo ili su dalje tu negde? Istog tog leta odlaze kod jedne od baka, od Žanine, kod Žanine bake, pošto je Žana jedan od likova, inače... Živana, ali ne voli da je niko tako zove. Ona ne voli da je niko tako zove. Kod Žanine bake u Blokove, mislim, suštinski to jeste Novi Beograd, ali ja ga nigde ne pominjem, i oni tu zapravo otkrivaju, razotkriju i savladaju bandu dilera narkotika. Aha, pa ti si se ozbiljno ovako protiv ovih nekih kriminala. Ovde je vrlo zanimljivo, ovo prvo što kažeš ti, to švercovanje umetničkih dela, što je nekako, čini mi se, i više od zločina,
s obzirom da se uništava kultura i ovo drugo, onako nekako nehumano da se životinje koriste za nešto, i evo što je ovo opet treće, ta droga koja uništava ljude, znači imam utisak da se baviš ovako ozbiljnim kriminalcima, dobro, ali valjda to se u nekakvu knjigu... Ali to je, meni je to bitno zbog vrednosti, više zbog vrednosti nego zbog vrednosti koje treba deca da ponesu u neke godine. Taj odnos prema tome šta je dobro, šta je loše, da se negde na svom mikronivou počnu baviti takvim problemima. Tako i oni neće savladati oni, ne znam, bandu koja je uvozi iz Argentine, već ne znam odakle, nego lokalnu koja je tu u toj sredini. Tako da moram da kažem da sam na promociji inače govorio i gospodin Vuk Žugić, to je dugogodišnji programski direktor Sava centra koji se bavi kulturom puno godina, koji je pročitao sva tri romana, znači pročitao i ovaj koji će izaći... Koji mi ne možemo dobiti. Ono što, na čemu on insistira kod mene i ja želim da verujem da ćemo tako nešto uspeti da uradimo, izrekao je to javno i na promociji, da bi, a ja bih volao da se tako nešto desi, da se zapravo, pošto ne postoji dečiji program praktično, ni na jednoj televiziji... Ne, gledao sam pre neki dan na televiziji da je sada i neki apel da se vrati. Tako je, ne postoji ništa, ne snimaju se dečije serije, dečije filmovi, on misli da su ovako dinamični romani sa ovakvom podlogom koja se ovde nalazi. Ja mislim, nadam se da ne zvuči neskromno, ali on je to čovjek i zaista izgovorio, on je rekao, ovo mora da se ekranizuje. Da, da, idealno za ekranizuje, povuče priče, tako da, svakako. A kad smo već tu kod tih nekih tehničkih stvari, kaži mi, kakav si imala iskustvo sa izdavačem, ovim tvojim najnovim ovde, jel... Moram da kažem da je inače, da su, koliko ja vidim, pisci u Srbiju ozbiljno nemilosti. Tako da ne bih radio ništa komentarisati. Dobro, u redu, pošto sam ja imao neka takva iskustva, pa vidim, ako nisi poznat pisac, onda moraš sam da se snalaziš ili kako god znaš, niko neće da ti nešto pomogne ili tako dalje. Dobro, ali znači, na kraju... Izvini, Peđe, samo da kažem, ono što mene nosi, ja imam ozbiljne godine, ja sam završila praktično sa svojom profesionalnom karijerom. Ono što mene nosi u ovom trenutku jeste ta radost da delim sa drugim ljudima te vrednosti, sa decom, sa njihovim roditeljima, da negde popravim na nivou na kome ja mogu da popravim ono što mislim da ne funkcionira. To je te vrednosti koje svaki normalan čovjek u svim društvima od, ne znam, Egipta, Rima i tako dalje, uvijek je postojala potreba za uspostavljanjem tih vrednosti. Opet se vraćam, kao što su ljubav, kao što je prijateljstvo, kao što je poverenje, istina, pravda i tako dalje. Dakle, u tom smislu moja radost, ne mislim ja da to sad treba da budem, ne znam, Enid Blyton, Joanna Rowling i tako dalje, potpuno nevažno. Ono što ja mogu da učinim jeste da podelim sa ljudima ove vrednosti. Dobro, ajde sad da malo pričamo samo kratko o tim tehničkim stvarima, jer ja opet živeći u inostranstvu, pa sam imao nekog prijatelja koji je hteo da izda knjigu, pa se raspitivao sad kako to ide, kako idu promocije i tako dalje, pa mu jedan čovjek rekao, stani bre, ti si tu samo da napišeš knjigu i imaš svog menadžera koji to sve sređuje. Međutim, kod nas, naravno, sve je na tvojim leđima, je li tako? I od promocija, i od štampe, i tako dalje. Ja moram da kažem da ja imam sreću dovoljno i dovoljno godina, da imam puno prijatelja. I da ti moji prijatelji zapravo sve vreme pomažu. Ja se šalim sa jednim mojim... Dobro, pomažu, ali ti si tako je najviše ipak potegneš, je li tako, u cijeloj stvari? Pa da, i ne samo da potegnem, mislim, kako da kažem, moji prijatelji će biti medijatori, moji prijatelji imaju svoje prijatelje koji će izneti na drugom mestu organizaciju. Dakle, mislim da je ovo zapravo potvrda ovih vrednosti o kojima sam pričala. Izvini, ajde sada, ja imam i neko iskustvo sa ovim televizijama i tako dalje, ti sada u stvari sa ovom trećom knjigom, pa možda se kaže jedna mala trilogija o ovoj družini, pa onda ja gledam da kad govorimo o dečijem programu koje nažalost eto ne postoji, a sećamo se ajde da idemo u naše vremena, nekad je RTS imao izuzetno kvalitetne i serije i emisije i tako dalje, meni se čini da ove u stvari tvoje tri knjige su idealne za neku seriju, da ovi, je li tako, da se razvuče u neku seriju, da im se dešavaju tako neki događanja i idu iz jednu
jedne stvari u drugu. Znači, ajde, reci mi da li postoji neka stranica, ovo što smo pričali o ovim svojim promocijama, možemo, ko nije zapamtio, je li imaš negde na nekom Facebooku ili na nekom negde da se to... Da, i na Instagramu može da se naruči, znači Biljana Kordić, a uskoro će biti, moći da se naruči, obe knjige mogu da se naruče na sajtu Timix sa X. To je sajt trenutnog mog izdavača. Dobro, i na kraju, eto, raspriča smo se, ali već si to pomenula, ja sam teo da te pitam, znači definitivno ovi klinci, što kaže Đorđe Balašević, današnji su ipak drugačiji od onih klinaca pre 40 godina u smislu koliko su informisani, jer ipak sada imaju ove mobilne telefone i ove Google-ove, što bi se reklo. Ja vidim, na primjer, najsitnija deca nešto ga mu kažeš, a on ne zna da li je tačno i odmah ga proveri na Google-u, i nekako su manje naivni, što i nije, ajde, toliko, možda proveravaju neke stvari. Jel imam utisak da si se ti prilagodila ovim romanima toj novoj generaciji? Pa, ja moram da priznam da ja još uvek nemam, za prvi roman koji je izašao davno sam imala odgovor i znam da se jako dopadao deci. Znači, za taj prvi znam. Za ovaj drugi, pošto je prošlo dosta godina, ja nemam još uvek dovoljno pročitanih knjiga kod dece, da bi, pošto je skoro bila promocija, da bih ja imala odgovor na to da li je njima to sve potaman i tako, ali pitao me je medijator, iznenadio me pitanjem na promociji, da li ja pišem iz pozicije deteta, odraslog čoveka ili već ne znam, pisca koji posmatra, izbunio me u prvom trenutku. A ja sam onda spontano rekla, pa ja pišem iz cipela deteta. Ja zaista verujem da pišem iz cipela deteta. I onda se desilo da sam dobila od nekih ljudi umeđu vremenu odgovor da to tako funkcioniše. Ja želim da verujem da nisam izgubila to dete u sebi, s jedne strane, s druge strane, da se ovi klinci suštinski nisu mnogo promenili. To što su oni tehnološki pismeni od nas, što više znaju, što imaju drugačiji pristup životu, otvoreniji su prema novim stvarima i tako dalje, to ne znači da njihova dečija duša nije ista kao što je bila i naša. Samo imaju malo više informacije. Znaš, Biljana, ne znam za druge gledalce, ali mene si ubedila da ti ovu knjigu pročitam, i ja se izvinjavam, evo, nisi stigla da mi ovu knjigu ranije daš, bilo bi mnogo bolje da sam je pročito, pa o tome nešto možemo da pričamo, ali verovatno može da se desi, bio moj jedan novi razgovor kad knjigu pročitam, pa da te nešto pitam i možda za neke detalje ili nešto što mi je palo na pamet, ali znači tvoja knjiga može da se kupi, jel tako, na promocijama ili na promocijama i preko sajta Timixa. Sajta Timixa ili na Instagramu, evo, knjiga je ovde, ima koliko strana, 200 strana, znači ima dosta da se čita, jedan, ajde, akcijni roman za dece, može tako da se zove? Da, može se tako reći. S druge strane, ja predložem, ako ćemo već razgovarati, onda da pričamo kad bude treći objavljen. E, dobro, treći, ja onda ću već da pročitam ova dva i tri, da mi daš tu napred. Poštovani gledalci, evo, zahvaljujemo se Dilji što je bila naša gost. Eto, ja lično smatram, kao roditelj i troje dece, imam da bi trebali roditelji da shvate da je čitanje knjiga generalno za decu jako korisno za njihov mentalni razvoj i da treba da se odvoje od ovog ekrana na kome su stalno, i ne samo ajde tvoju knjigu, nego evo da napravimo neku promociju da se deci daje što više tih knjiga da čitaju, bit će zdravija, bit će bolja, i kao što ti kažeš, ti se trudiš i da kroz svoje knjige neke ljudske vrednosti koje smo valjda zaboravili u ovom svakodnevnom životu promovišeš kod te dece, to bi jako bilo da uspeš u tome. Nadam se. Hvala tebi što si me pozvao, hvala gledalcima koji su odgledali ovo do kraja, i nadam se da ćemo se videti uskoro sa trećim. Vidimo se sigurno, neozbiljno. Prijatno. Ćao.